Meni jasno je štetu šta je napravilo crnog mačora, kataklizma je to. Tu je i čestitka za Adrijana, moj poklon trag sada postaje. Kad jedan nestane, drugi se pojavi, crni mačor Adrijana štiti. To mora da je sada objašnjenje, Adrijana juri neki super slikovac. Zato zaštite njemu zauvek biću ja, jer volim potajno dečka tog. Sve učinit ću baš da spasim te ja, jer da te volim to tajna je sad. Čak i da ne saznaš to, pored tebe biću ja, da te volim to tajna je sad. I šta bi rekao da saznaš ne znam ja, i zato tajna je